te neke stvari, kad kažem ne pratim, to ljudi ne mogu da shvate, ne mogu da prihvate da neko nešto ne gleda što je aktualno, što je popularno. Potpuno poštujem što ne prati YouTube scenu. Ali dalje! Nerviraju mi youtuberi pevači. Youtuberi pevači ne nerviraju me zato što nisu u rangu sa muzičarima, jer to je... Šta si rekao? Ne. Sad ovdje on umjesto samo kaže ma ne nerviraju me čao, nego on sad ovdje mora da ispane faca. On mora da ispane mnogo jak, zašto je tu Dara Bubamara, tu je Mija Borisaljević valjda i još Sloba. I sad on mora da ispane cool pred njima, da je on zreo, da je u priči. On je Andriji radio pesmu i onako kreće da proziva kao youtubere pevače i indirektno proziva njega. Znači, znate koliko neprijatne situacije, ja se pojavim. I ovdje mu Andrija kaže možda se ogradiš ko youtuberi. Ne mora da se ogradim, samo da... Nisu u rangu sa muzičarima. Ne mora da se ogradim, samo da obrazložim. Šta si rekao? Možda se ogradiš, ko youtuberi pevači? Ne moram da se ogradim, Samo da obrazložim. Ovo kada je rekao, ne moram da se ogradim, samo da obrazložim. Šta si ti koji kurac, molim te? Dečko se sprda, tu je, radio si mu pesmu i ti uzeš njega da prozivaš indirektno. Vušno brat, realno. Zato što publika koju vuku youtuberi kada izbace pesmu, oni to slušaju 2-3 dana, naprave velik boom odjednom, ali to se kasnije ne sluša. Slažem se s njim. Većinski jeste tako. Ima pesama koje se slušaju i dalje. Andrina pesma Niđe veze, 11 miliona. Moje pesme imaju po koliko miliona. Jankova i sam znaš koliko ima pregleda. Te pesme se slušaju, ali slažem s njima, nego zašto ti moraš to da pričaš da bi sebe uzdigo? On da bi sebe uzdigo mora izvadi kurac malo, da pokaže da je on muzičar, da je ovo, da je ono, a posle u live-u se izvinjava i kaže, znate, ja nisam izvođač, ja sam samo producent. A ja kad prozivam, Buraz, ne možeš da prozivaš i onda kao, samo do ovoga, ovo nisu prozivke. Ili izvadi ceo kurac, nemoj da vadiš jednu mudo i kao, koliko sam ja. Ali pesma, na primjer, ne znam, evo, ko Veće zvezde, Dara Bubamara ili Mija Borisaljević, Sloba, bilo ko od nas, u topu. Veće zvezde kreće kao, znaš, Dara Bubamara, Mija Borisaljević, Jesi mali. Kao, i mi su koje veće zvezde. Mali si, brat. Tek ste krenuli. A samo jedna bitna stvar. Breskvica. Ti si bio 0 pre nego što je tvoja riba došla. Breskvica puca. Peva top, izgleda top. Ti. Čitat ću. Uključujem i meni i Anđelu, da ne budem lažno skroman. Te pesme se duže slušaju i te pesme su zapravo pesme koje donose profit. Ili kad me neki ti kažem što je profit. Druže, ti ne znaš čuješ šta je profit, još si maji. Možemo mi da pričamo o profitu, ali ti ne bi razumeo šta je tebi prvo, ti još uvijek radiš sigurno na crno. Nastupaš tamo, vamo, dobiješ 300 evra, 200 evra u džep, kao haha, ja pravim ozbiljan profit. Znači, druže, ovo je profit. PDV je 5.9. do 30.9. Znači, mesečno primanja 20% mesečnog primanja. Moj PDV za taj period je bio 653.000, znači 20% ukupnih primanja za taj mesec. To je profit, druže. Kada je porez na jedan mesec, 5.500 evra. Kad dođeš dotle, možda pričaš o profitu. Ja ne mislim zabavam s ovo, majke mi. Pa ima da kupi olovke i bojice za školu. Ko mene. To je samo jedan kao zabavan izazov koji youtuberi rade. Mislim, ne... Zabavan izazov koji youtuberi rade, znaš, dok mi radimo ozbiljan posao. Mi smo bolji, mi smo ti si kurac. Samo ne vidim zašto ovaj bedni pokušaj ponižavanja youtubera. On mora da stavi ljudima do znaja da je on iznad toga. On je jači. Oni su bolji. Po čemu? Nikakva uvreda s moje strane. Sve ću da isprozivam samo ono... To je ona priča kao, sve ću da isprozivam samo naš ono, nije uvreda. Znaš, vi ste kurac, ali nije uvreda. Da se mi razumemo kao, Tule PCX odobrava, zove ga za sledeću clickbait pesmu. Želim s te strane da se ogradim. Naravno. Da ne mogu ni na koji način da priroditi. Isprozivam sve. Muzičarima aparatima. Dođe youtuber, izbaci pesmu, zakuca prvi muzičari na aparatima. Svi se pitaju kako kad mi plaćamo promocije pesme, kad ovo, kad ono. Napravili su ovaj hit sa Vuk Mobom, to je top pesma i izgrmela je, bila je dugo u trendingu i odjednom je on najbolji muzičar, velika zvezda.
Te si krenuo klinac. Ja kad si izbacio balkansku scenu, prvu bila je 10 dana u trendingu, prvu. A može i više. Ja sam tad krenuo da rastem, tad se nisam kurčio jer sam rastao. Sad se kurči jer sam najjači, jer mogu, jer sam najjači. Jer sam ja zapravo uradio, imam iza sebe nešto što stoji za mene i priča umjesto mene. Ali ne možeš ti sa 3 pesme, 2 pesme, da budeš u fazonu ja sam najjači muzički izvođač, vi ste svi kurac za mene. Ne možeš tako se postaviš, koji kurac? Aplaudiraju ovima, vidi, Dari, mi, neprijatno, u zemlju da propadnu, a njoj glupo da ne tapše, kao ja bi bilo šta pričao, kao molim te, hvala Bogu što si učuto. Slažem se sa tim što je Mihajlo želeo da kaže, ali on je trebao da kaže... Mihajlo, ne vidi ga Mihajlo, vidi ga blamaš. Zato što postoje youtuberi koji stvarno ozbiljno žele da se bave muzikom. Nevezano za to, neki radi to i šale. Naprimjer, evo moja drugarica, koleginica Ruža Rupić, ona stvarno želi da bude pevačica, znači devojka stvarno snima ozbiljne pesme, koji rade ozbiljni kompozitori, koji rade, čak i on je meni radio posljednju pesmu. To ti pričam, radimo pesmu i onda ovdje džukački se postavlja kao da je on nešto bolji, superiorniji. U kom sličnu, druže, znači, klinaci, tek si počeo da se probijaš. Vra, ne možeš da vadiš kurac kad kurca nema. Kenny mi je radio pesmu pre toga. Vidi ovo, pogledaj ovo, ovaj osmeh. Druže, gledao sam Zombieland juče. Bolje Izgledaju. On smatra sebe ozbiljnim kompozitorom i producentom, šta već. Tako da sve zavisi na koga misli. Naravno da postoje youtuberi koji snimaju pesmice za klince koje traju 5-6 dana. Evo moja pesma Niđe veze ima 11 miliona. To je pesma za klince, baš ono kao... I Andriju baš gotivim, znaš. I da neko dođe i tako džukački se ponaša bez ikakvog razloga, to me je iznervirao. Zezamo se, igramo se. Ali ova posljednja pesma onako za starije, tako da sve zavisi. Ne može da se kaže youtuberi snimaju pesme za publiku koja se sluša 3 dana i to je to. Znači, ima dosta... I stvarno ne znam šta ljudi imaju protiv youtubera. Šta smeta nekome što youtuberi imaju... Možda tebe boli. Iz tebe boli možda što youtuberi izgrmi s pregledima, a ti ne. NPR. Ali čak i ako ti izgrmiš sa pregledima, moraš opet da kažeš da je YouTube muzika ili YouTube šta već kurac. Čemu? Različitih stvari, ne može da se kaže o celokupnoj sceni. Pa da, ali pitanje je bilo opšte, tako da sam dao jedan opšte odgovor u svakom slučaju. No. I sad on tu vadi kurac, on je najjači, najbolji ovo ono, i onda dolazimo do njihovog live nastupa. I sad, ovaj live nastup, kao što vidite, nije na Amidži show kanalu, zato što Amidži i su insistirali da se nastup obriše, jer je bio sranje. Mi ćemo se poslušati taj nastup, da ga ocenimo i da vidimo koji kredibilitet Vojaž ima da priča ovako bahato, samouvereno i šta već. Budi tu, jak sram, izvinite. Budi tu, nikog nema, samo budi tu. Ubija, znači bez... Presica ubija, razumeš, ono... Ja bih, brate, ništa, čutaj. Momena, lozada, lele, ja sam spravila, oduzima. Slatka peva, ona ga je napravila i on je u fazonu, ja sam ovdje naći. Ono nije bio moj fan. Nisam. Da se razumemo, nisam ja bio nje fan. Mislim, naš ono, i ona je bila i moj fan, čekaj da vidite. Kako ličite? Evo, Breskvica, vratimo chat. Pošalje mi nekog lika i kaže, koliko ličite? April 14. 2018. Ja u junu 17. 2019. pretpostavljam. Sve telefonki ljeta. Ja sam znači. Tako da, Vojaž, drugi si izbor, druže! Broj 1. Reši. Ajmo dalje. Ima, ja sam na Barpolju, znam da sam otrovan. Mislim, gledaj ovako, on ima svoj playback. Ja skrati pesma za Bogdan. I opet falšira, pa nema. Drugo je sakam da pijem. Ne da falšira, nego je promašio intonaciju, full promašio intonaciju. Da sam otrovan, Bože daj mi znak, gde je nestalo, duša ranjena, pola... Duša ranjena, druže, meni je sve ranjeno, samo prekini. Tanaj... Bra, ne zanite,
naravno, vi meni se desi nekada zabodem tekst, ali ono, imaš tekst koji ovo peva za tebe, mogu samo da ćutiš i da otvaraš usta. Satana, jedini ja zna, kad nikog nema, samo budi tu. A njoj svaka čast što ona zadržava intonaciju i ona zna šta peva, pored ovaj peva u šlemolu, razumeš? I ova opet uhvati intonaciju i peva, tako da, aplauz za Breskicu. Ali ocenjivanje, Blamaš. vratimo, notepad. Ocenjivanje Voyage iz Breskica. Ne, više nije Voyage, to ti je blamaž. Blamage. X Breskvica. Ej, 10. Peace, tu, budi tu.